Alicu je lutka i od prvog trenutka ja joj svjesno tražim pogled, ona gleda, a ne da. Pružam joj ruku u širokom luku i ona meni pruža svoju, sve me gleda, a ne da. Dobro, hajde Bona, daj mi broj telefona, ko surlu uho pružim, ona gleda, a ne da. Zna sve fazone, žvaće, bronhi, bombone, ja joj tražim, daj mi jednu, ona gleda, a ne da. U to sladoled liže, ja joj priđem bliže, daj jedan liz, please, ona gleda, a ne da. U to nestade struje, neko lupanje se čuje, ja joj vičem, daj mi ruku, mraku gleda, a ne da. Poljubim joj usne, hoće srce da mi prsne, tražim jezik i da žmuri, ona gleda, a ne da. Ne mogu više ljudi, pređem na grudi, grudi ko stijena, ona gleda, a ne da. Taman da joj mater, u to popusti joj karakter, za šlic rukom pravo, pameti zdravo. Kad karakteri stradaju, gaće same spadaju, a to neka što smo se gledali, gledali. Ali eto groma, niće bez kondoma, ja bi go da uđem, ona gleda, a ne da. Pretrkeljam džepove i sve tajne štekove, ona gleda, a kondoma nema, pa nema. Škrgućem u bijesu, vadim najlon kesu, ne bi ona stekla dojam, ona gleda, a ne da. I vidi ti gnjidu, traži papir za sidu, ja joj nalaz od prostate, ona gleda, a ne da. Ipak je stručno, to obavila ručno, sve je bolje nego ono, gleda, a ne da. Haškom tribunalu bi je trebalo predat, kad može tako gledat, a ne da. Haškom tribunalu bi je trebalo predat, kad može tako gledat, a ne da. Može tako gledat, a ne dat. Haškom tribunalu bi je trebalo predat, kad može tako gledat, a ne dat. Ti život.